Prirodne kuke. Ljuban. Odpadat će ga još malo. Prirodne Porća, Hajrudina. Hajrudin, Porća. Čekaj, je li ima idole još? Ima. Ovo je ovo brata, tu je sve zajedničko njihovo. Velkinje ovo je ovo. Znam da ima dole dva ovo. Ima, ali sad dole onoga još je veći od ovog. Ona je blizan. Ovan poljuti on je rane moje. On mi se izgleda pobo dobro sad. Od Jos kako leti ovu robu, njima. Njega treba kod Josipa povesti. Oće se njom tamo pasari, nisam mogu biti. Da mu se! 930 kila, 904. Ja, zadnji je 930 kila. Pa dok vidiš, dok se još malo ne razvali, dok nabije vrata. 5 godina špeš, a? Jesi, 5 godina. Sad ne znam malo puni 5, nema. Nema još. Hvala njemu vrata, dobro je. A možda se nam vam čuo koliko god hoćeš. Ali taj tamo mali rog, otišao mu nešto. Ovo je za klanje. Verovan je smješten, nema šta. Ljuban. Ljuban, pardon. Ljuban. Morčanca, ima na morčanci robe. Dobar, smješte nema šta. Ma krupa, ma viš koliko je. Hajro, budi ranje, on treba proleće tun imat glat. Pa trebao. Glat. Trebao bi proleće tamo. Matrije, maj da ima tun. Tuna, da. I da ne bira više, gotovo. Dobro, nije do sad bilo. Nije, Hajro. Ljubani. Ja ne mislim bosti. To je to.